priča koje stavljamo u fokus današnje desetke mogu da se dogode svakome. Od svakog pojedinca koji se nađe u takvoj situaciji zavisi i kako će se ta situacija razrešiti. Ali kada se to desi nekoj od poznatih ličnosti, pažnja javnosti je neizostavna i često veoma burna. Istraživali smo koji naši poznati i popularni muškarci imaju vanbračnu decu. A sve što smo saznali prokomentarisat ćemo sa našim današnjim gostima. Počinje Nova desetka. Ja sam Zorana Šulc, bavim se pisanjem, spisateljica. Ja sam Ivan Gajić, dugogodišnji novinar, urednik, voditelj i svašta nešto. Zovem se Ljiljana Jevremović, imam nekoliko zanimanja. Autor tekstova velikih hitova na estradi već 27 godina i član Saveza kompozitora Jugoslavije. Titulu koju imam u skandalima i u skandal novinama je Ljubavnica Dragana Kojića Kebe, mada ja mislim da je adekvatnije majka deteta Dragana Kojića Kebe. Pa verovatno je to bio neki trenutak nepromišljeni. Ne žele da priznaju šta su radili sve u nekom trenutku. Svi ti muškarci koji ne žele da priznaju u vanbračnu decu imaju problem sa svojom muškošću i zapravo smatram da nisu pravi muškarci. Muškarci ne žele da priznaju svoju vanbračnu decu zato što se boje svojih zakonitih supruga. Više se boje dece iz brakova regularnih, dece koje su već odrasle i negoduju zbog toga. U tom nekom slučaju imam razumevanje za njih. Smatram da je apsolutno nebitno da li si poznat ili nepoznat muškarac. Ti ako si poželjen, nebitno je čime se baviš. A to da li imaš vanbračnu decu ili ne, zavisi isključivo od toga koliko kući poštuješ tu ženu koju imaš i tu porodicu i da li ćeš da se upustiš sa strane u neku avanturu. Mislim da se to svima dešava, pogotovo moćnim muškarcima. Moćni, sada da li se bave drugim poslom nije bitno, ali dešava se skoro svima. Pevači, političari, ljudi koji često putuju, da, imaju često i afere i imaju često vanbračnu decu. Ne kažem da se lepe zbog novca, ali moć daje, harizmi dodaje još na sočnosti. Od kako se pojavio na estradnoj sceni, bio je pravi magnet za dame, što je po svojim kasnijim priznanjima umeo da iskoristi na pravi način. Kada je došlo vreme da se skrasi i zasnuje porodicu, isplivali su duhovi prošlosti, pa se saznalo da Halid Muslimović ima vanbračnu ćerku koju godinama nije želeo da prizna. Upravo njegova priča otvara današnju desetku na mestu broj 10. Popularni plavi čuperak bio je prilično nestašan u mladosti, pa je poduži spisak dama koje su prošle kroz njegov ljubavni život i krevet. A kada ste razuzdani u mladosti, neki gresi dođu na naplatu, tek nešto kasnije. Tako je svojevremeno jedna od dama izjavila da sa Halidom ima vanbračno dete. Mislim da jeste, on je bio jedan veliki šarmer i žene su ga jurile. Smatram da kad je Halid Muslimović u pitanju konkretno, njegov izgled je sigurno doprinao tome da tih 80-ih, možda ranih 90-ih godina bude jedan od možda najpoželjnijih pevača u tadašnjoj Jugoslaviji, pa samim tim možda i taj čuperak doprinao tome, ali ja mislim da je celokupan on kao takav bio mamac svim ženama, i udatim, i slobodnim, i svim. Halid Muslimović je mene plenio svojim pesmama. Ja nisam nešto gotivila, taj plavi čuperak, ali pesme sam gotivila, da. I njega onako, nije napadan bio, nije nešto pretenciozno se unosio u ekran, forsirajući te emocije iz pesama. Halid Muslimović nikada nije priznao, ali ni porekao da ima vanbračno dete. Pojedini mediji navode da Halid punih 18 godina nije želao da prizna ćerku Enu, koju je dobio sa svojom drugom suprugom Melinom. Sve to se dogodilo tek nakon DNK analize, čime je dokazano da Halid jeste otac tada već punoletne Ene. Pa ja mislim da je Halid još uvek jedan veliki ženskaroš i da treba da se pazi, jer ga žene stvarno jure. Ima neki poseban šarm. Meni je Halid Muslimović i danas izgleda kao ženska roš. Vi kad pričate sa njim, prosto vidite da to ima tog nekog šarma, tog koketiranja, tog... Prosto čovjek se sa tim rodi, ali samo od njega zavisi da li će biti ženska roš ili biti privržen porodici. Svi veliki pevači su bili velike ženska roši. Ja ne znam za nekog vrlo poznatog pevača da nije bio ženska roš.
neka se ne naljute žene ili već devojke njihove. Pa znate šta znači 18 godina uštedeti novac koji je trebao da daje svakog meseca? Ko zna šta sad radi sa tim novcem? Jednostavno imao je razlog. Verovatno nije hteo da troši pare na jednu avanturu koju je doživeo. Kad se već desi tako neke stvari, smatram da je sasvim ok čak i sačekati da se uradi DNK analiza kako bi se priznalo dete, nego ga uopšte ne priznati i vucarati se po sudovima godinama i godinama. Tako da to mi je legitimno ako je to bila neka avantura. Priče što se tiče vanbračne dece su različite. Sad ja ne mogu da ulazim u razloge, ali razlozi su ponekad zaista opravdani donekle, ali ne zauvek. Svojevremeno je izjavio da ni sam ne zna koliko je žena prošlo kroz njegov život i da se ta brojka i dalje povećava, ali da je samo njegova supruga njegova prava ljubav. Mile Kitić sa Martom Savić ima ćerku. Ali to mu izgleda, ako je verovati pričama, nije jedino dete. Njegovim slučajem bavimo se na poziciji broj 9. Pored ćerke Elene, koja je krenula maminim i tatinim stopama, postoji osoba koja tvrdi da Mile Kitić ima još jedno dete. U pitanju je jedna Tuzlanka koja je sigurna da je njen sin plod njene kratke afere sa poznatim pevačem nakon jednog njegovog koncerta u njenom gradu. Postoje muškarci kojima to treba, koji još uzbuđuje to kada su sa drugim ženama, a njegova žena uživa u tome. Verovatno ima neke prednosti od toga. Kada je Mile Kitić u pitanju, mislim da je on svesno oko sebe napravio taj neki kult kao ja švrljam, žena se ne ljuti, ja nju pošaljem na more, njoj lepo, meni lepo, srećna smo porodica. Iskreno, makoliko Marta imala veliki želudac, ne verujem da stvarno može ta sva otvorena švrljanja da prihvati i da svari. Više mislim da je to neka fora za javnost. Ako je zapravo tako, onda jedino mogu da zaključim da je to neki brak pro forme radi, daleko od onog braka kako bi trebalo da smatra. Kitića ću posebno da prokomentarišem jer sam radila na nekoliko njegovih projekata i znam cijelu priču. On je tu potpuno otvoren. O ženi njegovoj Bosi je čak zahtevao da napišem jedan tekst Bosi oče biseru sa juga i postoji tekst na jednom njegovom albumu koji je upravo namenjen njegovoj bivšoj supruzi, iako je on tada bio u velikoj ljubavi sa Martom. I Marta je imala potpuno razumevanje za to da je ta ljubav postojala i da postoji i dalje, ali ne na neki drugi zreliji način, ajde da tako kažem. Navodno su se upoznali u Nemačkoj na jednoj svadbi gde je on pevao, a onda ga je ona kasnije primila u svoj dom u Tuzli. Mile nije želeo da ima dete jer je bio oženjen, ali mu je ona navodno saopštila da je dobila sina. Po pisanju medija, oni su se dogovorili da je on tajno posećio Nemačkoj, viđa dete i daje novac kada treba. Ona se kasnije udala za bogatog Nemca i rodila još dvoje dece. A po drugo je imati vanbračno dete, a drugo je biti švaler. Švaler je onako nešto pozitivno, a kad imaš vanbračno dete, to baš i nije tako lepo. Svi ti pevači koji su, da kažem, starijeg kova, koji su bili zvezde u onoj staroj Jugoslaviji, imaju taj neki problem. Svi žele da se predstave ja, pevač, otac, roditelj, muž, sve to. I imaju neki problem. Jel si bio sa tom ženom, jesi, jel ti je bilo lepo, jel ste ga pravili, kad ste ga napravili, priznaj ga. Zašto Mile spominje samo pretalentovanu, stvarno i lepu devojku Elenu, ćerku iz braka sa Martom? Ja pretpostavljam, samo poznajući Mileta, da je to želja njegove starije ćerke da je ne spominje. Verujem da želi da smiri svoju savest time što plaća, a da ne želi baš da ceo svet zna da on ima vanbračno dete i da prizna uopšte da ima neko dete. Ako ti je bilo lepo tih pola sata dok si ga pravio, e, pa onda moraš i da ga priznaš i ako treba da se staraš o njemu. To što ti tu ženu više možda ne voliš, ne osjećaš ništa prema njoj, to dete nije ništa krivo. Apsolutno smatram da svako mora da prizna dete na način da to prosto želiš ili da te sud natera, kao što je bilo, na primjer, u mom slučaju. Tako da ili možeš ovako ili sudski, sve jedno. On je ne spominje, ali je iz braka i nikada nije ni u pričama ono iza kulisa negirao njeno postojanje. Spominje Bosiljku, zašto ne bi spominjao dete?
Nije tajna da muškarci sa javne scene zbog svoje popularnosti često imaju i veliki broj žena. Mnogi od njih su nakon prolaznih afera postali i očevi, baš kao što se desilo i Mikiju Mećavi, koji osim dvoje dece iz braka ima i prelepu ćerku koju je priznao tek pre nekoliko godina. Miki Mećava se našao na 8. mestu naše liste. U jeku popularnosti, nastupajući širom Evrope sa svojim bendom, Miki Mećava je sa svojom koleginicom Radmilom, koja je pevala u njegovom bendu, stupio u kratku ljubavnu vezu iz koje je na svet došla Marija, ćerka o kojoj je Miki javno počeo da govori, a samim tim je i priznao, tek kada je ona i sama postala majka. Ubeđena sam da tu ima puno avantura, da se tu svašta dešava na tim putovanjima, ali baš ne moraju odmah da naprave dete. Ne bi trebalo odmah da se iz toga izrodi neko dete. Kada su pevači u pitanju, mislim da se to apsolutno ne razlikuje od bilo koje druge profesije. Mislim da je više to bilo ranije kad su ono pevači govorili, sednu svi u autobus i obilaze celu Jugoslaviju, pa putuju, pa svašta nešto dešava. Ako neko baš apsolutno ne vodi računa, pa se posle te afere desi neka trudnoća, onda tu treba da uključe svoju zrelost da vide šta će se tim. Da li prave dete sebi ili da bi uslovili tog kolegu pevača ili kao statusni simbol ili šta je zapravo u pitanju. Muškarci, ukoliko žele da vide decu koja su rođena van braka, žele da sačekaju možda zrelost emotivnu te dece ukoliko nisu u dobrim odnosima sa majkom. Ukoliko majka ima uticaj na decu, oni žele da to prođe i da razgovaraju sa svojim detetom kao odraslom osobom. Mikijeva ćerka Marija živi u inostranstvu, a priča oko nje dobila je na značaju kada se Miki našao u jednom od reality show programa, kada se Marija oglasila na društvenim mrežama i stala u odbranu svog oca. Mikijeva supruga, sa kojom ima dvoje odrasle dece, prihvatila je činjenicu da Miki ima vanbračnu ćerku i to mu oprostila. Ubeđena sam da se nikad ne bi saznalo. Sad neću nikoga da vređam. Miki je jedan onako švaler koga žene gledaju. Ko zna, možda ima i neko vanbračno dete. Bolje da više ne ulazi u reality, da se ne bi nešto još saznalo. Decu ne možeš da sakriješ. Kad tad će se saznati za bilo čije vanbračno dete? Da li je u pitanju povređena sujeta majke? Da li su u pitanju neplaćene alimentacije? Da li je u pitanju to dete koje je odraslo i želi da se bori da se ispravi neka nepravda koju smatra da je naneta. Tako da sa realitijem ili bez, ja mislim da će za svu vanbračnu decu kada da se sazna. Afere su česta stvar u muzici, da. Ja kao neko ko radi 27 godina iza kulisa mogu to da tvrdim. Suprug je pevača, moraju da se pomire sa tim. Ako je to bilo pre braka, onda je to okej, ali ako je bilo u braku, onda se još divim toj ženi koja je prihvatila da on u doba kad je sa njom napravi još neko dete. O Mikiju Mećavi vrlo malo znam i da se nije pokrenula tema u realitiju, mislim da niko ne bi ni znao. Mislim da je floskula kao ljubav je pobedila. Ne, ako ste već dugo godina u braku i imaš decu sa tim čovjekom, onda stavljaš na vagu. Šta dobijem, šta gubim? Da li ću preći preko toga? Dele se financije, sve se deli, javno blamiranje. Ima hiljadu stvari koje se bukvalno stavljaju onako na tas i gledaš. Da li zvanično pređeš preko toga? Smatram da osoba, ako se prevara decu u braku, nikad ne može da pređe preko te prevare, ma koliko ljudi pričali drugačije. Tako da mislim da se tu ljudi vode matematikom. Da sam supruga pevača koji je dobio dete, ja sam zato i bežala od pevača čitave karijere. Ja sam se upravo bojala da ću biti prevarena, ostavljena. Jako bih rigorozna bila da sam na mestu supruge pevača. Dok neki poznati muškarci činjenicu da imaju vanbračno dete kriju kao zmija noge, neki nisu imali problem da to javno priznaju. I ne samo priznaju, već da o svojoj vanbračnoj deci, iako nisu sa njima, vode računa kao i o svojoj ostaloj deci. Naš proslavljeni fudbaler Siniša Mihajlović sa jednim vanbračnim i još petoro dece zauzeo je poziciju broj 7 na našoj listi. Siniša Mihajlović je u dugogodišnjem braku sa nekada popularnom italijanskom TV zvezdom Marijanom, sa kojom ima petoro dece. Ipak, to nije konačna cifra, jer je Mihajlović nakon jedne kratke ljubavne afere dobio i vanbračnog sina Marka. Pa mislim da to ne važi, nego da je on jedan veliki čovek i da jednostavno stoji iza onoga što je uradio i svaka mu čast na tome.
Kad je Siniša Mihajlović u pitanju, on je pokazao bezbroj puta da je fenomenalni sportista i čovek. Tako da ja verujem ako bi se umeđu vremenu saznalo, mada verovatno čovek zna kad je kome pravio dete, da se saznalo umeđu vremenu da ima još vanbračne dece, da bi on to bez problema priznao i da bi se postavio kao muškarac u celoj toj priči. Tako da kad je on u pitanju što više dece, ja mislim da njemu nije problem. Na prvom mestu je život i deca su svetinja. Što više dece, to bolje. To je život bogatiji, lepši i to je starost mirnija. I neko može da umre sa mirnom savešću i da je za svu svoju decu uradio sve. Mihajlović je vanbračnog sina priznao čim se on rodio. Mali Marko je dobio i očevo prezime i sada živi u Italiji, a kroz ceo svoj život imao je veliku pomoć i podršku od svog oca Siniše. Mihajlović nikada nije želeo da prema Marku ima drugačiji tretman od onoga koji gaji prema svoje dve ćerke i tri sina. Ističe i da je sa njegovom majkom u odličnim odnosima. Pa kad muškarac odmah prizna dete, smatram da je ipak nešto osjećao prema toj osobi i da je bio svestan toga da kad se upuštate u neku vezu, da uvek može da se naravno rodi jedno dete. Tako da se divim takvim muškarcima. Najispravniji mogući potez koji mogu da napravi. Dete se rodi i ti ga priznaš. Šta, da li ti želiš da budeš sa tom ženom ili ne? To je apsolutno druga stvar. Dete tu nema nikakve veze. Tvoje, koliko je ženino, toliko je tvoje. Tako da skidam kapu. Skidam kapu za ljudskost, što bi trebalo da bude normalno zapravo. Siniša je sportista. Fair play, love, to je to. Sportista pravi, vrhunski. Tako radi. Tako treba tretirati iz jednog čistog razloga. Vi ne znate šta može posle da se desi u životu, da se neko zaljubi u svoju polu sestru ili obrnuto u polu brata i mi znamo šta to znači. Tako da uvek treba priznati. Jer, pazite, ovaj svet je toliko lud da se ljudi zaljubljuju, nalete jedno na drugog i stvarno može da se desi da to bude dete iz veze vašeg oca. Uvek, svuda i zauvek ću ponoviti šta god se dešava među roditeljima, deca tu nisu ništa kriva. Da li su rođena u braku, vanbračno, na pola sata, svejedno deca tu nemaju nikakve veze i ne treba da trpe. Obračunavi se sa tom osobom ako ti nešto ne smeta, ne sa detetom. Ja mislim da svu decu treba tretirati isto. Bilo da su u krvnom srodstvu ili ne. Šta je ispravno, a šta nije, pokazuje život. Njemu u ovoj teškoj borbi sa bolešću, na savesti, bilo to da mu je savest čista i da ako ga je nešto stiglo, stiglo ga je zbog sudbine, a ne zato što je bio grešan. Jer mnoge stvari stignu ljude zato što su pogrešili. A Siniša nije bio grešan u tom smislu. On je jedan od onih muškaraca za koga su svi znali da je veliki ženskaroš, ali je uvek veoma vešto krio svoju intimu i tako je ostalo do današnjeg dana. O njegovoj supruzi, osim njenog imena, ne znamo skoro ništa. A slična je situacija i kada su deca u pitanju. Ipak, za Gorana Bregovića se zna da ima vanbračnu čerku, što ga dovodi na 6. mesto naše liste. Legendarni gitarista, kompozitor i frontman grupe Bijelo dugme Goran Bregović, iako ima 71 godinu i danas je više nego poželjan brojnim damama, iako je odavno u dugom i srećnom braku. Iako se na sam brak prilično kasno odlučio, Bregović je pre braka postao otac iz jedne od svojih brojnih afera. Bregović toliko dobro pravi tu muziku, tako da nije ni čudo da može i od svog života da napravi tako neku umetnost i da sakrije hiljadu nekih stvari. On je jedan opasan mađioničar. Pa ja nisam siguran koliko on uspeva da sakrije tu intimu. Ja pretpostavljam da kao i svi veliki švaleri tog doba, i mislim on je i dan dana šmeker, postoji način da ti kompenzuješ to da se ćuti o tome. Imaš vanbračno dete, ti njega namiriš, on se obaveže supruge dete da će ćutati o tome i tu svi ćute, svi srećni, svi zadovoljni, ništa se ne zna. Goran Bregović je svetska faca. Svetskom šarmeru se to moglo. On je već otišao ne iznad zvezda, nego prešao galaksiju što se tiče popularnosti. Nije bilo teško sakriti, zašto? Od njega ćete teško dobiti intervju neki. Bregović je pre više od 4 decenije priznao da ima vanbračno dete sa izvesnom damom iz Sarajeva po imenu Jasenka, koja se u vreme kada je bila u vezi sa Goranom bavila plesom. Bregović sa njom ima ćerku Željku koju je priznao, a koja sada živi i radi u Austriji. Iz braka sa Dženanom Brega ima još 3 ćerke.
Verujem da je on sam to dopustio, eto, nešto malo drugo da bude drugačije u njegovom životu, a ne samo ono o čemu se stalno priča. I to je neki deo popularnosti. Smatram da on možda nije dobro odigrao sve to kako je trebalo, pa se desio kiks da se sazna za to vanbračnu ćerku. Evo sada čujem za Gorana Bregovića da ima vanbračnu ćerku. Znam za ove tri ćerke sa Dženanom. Nisu se mediji u vreme popularnosti Bijelog dugmeta toliko bavili privatnim životom. Pravi švaler nema veze sa tim da li će dobiti muško ili žensko dete. Švaler je jednostavno švaler. Taj pravi decu, pa bilo da je muško ili žensko. Brega zvanično ima četiri ćerke i definitivno važi za jednog od najvećih švalera sad. Mislim, sve ove godine kolaju priče da ima tu još te vanbračne dece, ali pretpostavljam da bi on to sve javno priznao i rekao, ipak je to Brega. Bregu bio takav glas, da kažem, šarmera, da je imao 15 dece, bilo bi 15 devojaka. Teme poput ove današnje lako i brzo zaintrigiraju javnost i uvek postoje oni koji su spremni da o njima daju svoj komentar. Kakve smo komentare naših sugrađana zabeležili ovih dana na ulicama Beograda, pogledajte u rubrici Reč naroda. Možda i ja imam, nemam pojma, ja sam šofer. Možda imam, ko zna koliko, ali mene niko ne vija. Zato što su neodgovorni. Ja ne znam, nikad u životu ne bih krio. Meni je malo, verujte mi, da bi imao 20 dece. Verovatno da ne žele dete ili nisu sigurni. Verovatno zbog ostalih žena. Zato što su krivi. Verovatno zato. Pa ja nemam u svakom slučaju. Vasko znam. Mene bi, čini mi se, malo bilo obdanište dece. Stvarno. I da krijem da... Bože, sad ću, ne pada mi na pamet. Pa to je jedan osjećaj prema detetu, ništa drugo. To se sve ponese iz porodice da imaju osjećaj prema toj osobi i da je zna da je biološki otac. Žene su za njega večita inspiracija, čak i danas kada ima 73 godine. Iako nikada nije mogao da se pohvali zavidnim fizičkim izgledom, to mu nije predstavljalo problem da stekne i zadrži titulu velikog zavodnika. Ta sposobnost je Eri Ojdaniću donela i dvoje vanbračne dece, a o njima pričamo na poziciji broj 5. U životu Andrije Ere Ojdanića postojala je samo jedna prava velika ljubav u liku njegove pokojne supruge Ljupke, koja je znala da Era voli da malo švrlja okolo, ali mu nikada to nije uzela za zlo. Čak ni činjenicu da je iz tih izleta nastalo i dvoje vanbračne dece. Era ima jedan neverovatan šarm i humor, jedan fenomenalan humor i ja mislim da žene padaju na to još uvek. Era Ojdanić ima šarm. To je ono što se očigledno, pretpostavljam, ja ne znam, sigurno nije igrao na kartu izgleda, nije ni ta polo, niti ne znam neki šta već, ali ima tu neku žvaku, očigledno da žene tu kad su se ložile kod njega, bilo mi je super, kao neki wow, Era Ojdanić sa TV-a, pa mene muva, pa hoće mene, pa kao ajde, što da ne. Era Ojdanić je neposredan, ništa ne krije i odmah tresne oču, jo, što si zgodna, što si sočna, što si ti lepa. Ali tako pune duše i punih očiju da žene padaju, devojke naročito na to. Era Ojdanić ima vanbračnog sina Andreja i ćerku Bjanku. Javnost nikada nije upoznala njihove majke, ali je Era i jedno i drugo dete priznao i vodio računa o njima, baš kao i o svojoj deci iz braka sa Ljupkom, Mileni i Dragoslavu. Svojevremeno izjavio da nije siguran da je ovo konačna brojka i pozvao potencijalne majke njegove vanbračne dece da mu se jave, ali se na njegovu sreću to nije dogodilo. Ja sam sigurna da on tu decu tretira kao i svoju iz braka i da mu dođu još sutra još neka vanbračna deca da se pojave da bi on isto to uradio. Jednostavno, čovek ima neku širinu, to je neverovatno kod njega. Ja se nadam da on, ajde opet da kažemo, vanbračnu decu tretira isto kao svoje dete koje ima. Smatram da ga poznajem dovoljno dobro da verujem da ih ne razdvaja. Era Ojdanić, mislim da decu koja su fizički bliže njemu, normalno je da je upoznati sa njihovim potrebama, pa će ih tretirati samim tim i više i bolje. Ona koja nisu sa njim, verujem da pomaže koliko može. Mislim da su neka čak i odrasla, on ima godinica, tako da su neki već svoji ljudi, možda je i dede ili prade, da se ne uvredi.
Sigurna sam da on misli da ima još nekoliko vanbračne dece. I zato i traži, žene, javljajte mu se. Sve će on prihvatiti. Kad je Era u pitanju, mislim da je to način da se privuče pažnja, da se našali, a možda i nije bio siguran. Pa Bože, on ima onaj motel, ima tamo dovoljno soba i prostorije za svu decu, još da napravi reality od toga i bit će fenomenalno. Čula sam da je Era Ojdanić pozvao da se jave sve žene koje misle da sa njim imaju deca. Pa deca su bogatstvo, to je divno. Možda podsvesno zna da ima još negde nekoga, a da se nije prijavio, pa tako eto, je uputio javni poziv. Njemu se brak dogodio kada je imao samo 19 godina i to na samom početku njegove muzičke karijere. Slava i popularnost doneli su i brojne obožavateljke. A muzičarima je to oduvek bila najslađa zabava i, kako ističu, jedini veliki porok. Nije ostao imun na brojne dame koje su ga okruživale, pa se Hariju Varešanoviću tako dogodilo da dobije dete van braka. Njegov buran ljubavni život razotkrivamo na poziciji broj 4. Hajrudin Varešanović možda ne deluje kao neko ko bi prevario svoju suprugu, ali je ta tvrdnja daleko od istinite. Iako je nakon 2 godine braka dobio ćerku Nađu, a 9 godina kasnije i sina Damira, Kari je iz jedne afere koju je imao tokom braka dobio još jednog sina. To nema blage veze sa tim. Znam muškarce koji su se oženili, na primjer, tek u 40. godini, pa su još uvek neiživljeni. To je jednostavno karakter. Smatram da je sigurno dosta uticalo na Harija to što se mlado ženio pre nego što je postao ultrapopularan i pre nego što cela Jugoslavija se sjatila na njega i sve su žele da se upoznaju, da imaju nešto sa njim, je uticalo na to i da posle ima i vanbračno, ajde da kažemo, dete. Hari je emotivac i kantautor, da ne zaboravimo. Znači, čovek satkan od emocija. Takvi ljudi se često zaljubljuju, vezuju se teško, prosto živi za to da se zaljubi sledeći put. Ja mislim da je on jedan veliki senzibilac i da on jednostavno, ako ulazi u neke veze, da je to kod njega stvarno srce i duša, da je taj, on je neko ko se brzo zaljubi i ko ume da voli. Tako mi deluje. Varešanovićev brak je nakon saznanja da ima vanbračno dete došao do svog kraja, ali se pevač ubrzo nakon toga našao u novom braku. Vanbračnog sina Maka je priznao, ali javnost nikada nije saznala ko je majka ovog mladića. Varešanović je priznao da je tokom prvog braka 10 godina bio u vezi sa jednom ženom, pa se pretpostavlja da je ona majka njegovog vanbračnog sina. Ja mislim da Hari uopšte ne priča o takvim stvarima, niti bi ikada progovorio o tome sa kim je bio i zašto je bio. Tako da to nikad valjda nećemo ni saznati. Pa i bolje tako. Gospođa je očigledno želela da zadrži i dostojanstvo i da sačuva svoju intimu i kad je možda trebalo da se bori za neka prava, borila se tamo gde treba, ne preko medija. Mislim da žena sa kojom Hari ima vanbračnog sina nije želela da se slika i nije bila deo javne scene, kao što sam, na primjer, ja, pa sam morala. Htela, ne htela, saznalo bi se pre ili kasnije. On je neko ko nije avanturista za jednu noć, on kad se zaljubi, zaljubi se. I 10 godina, Boga mi, svaka čast. Hari je onaj očiti primjer da ispod mire 300 vire. Ovako se fino, a zapravo kad se kamera ugasi i kad tu nisu mediji, ko zna šta se dešava. Mislim, šta se dešava ljubavnica 10 godina za početak. Ako je Hari Varešanović priznao da je imao ljubavnicu 10 godina, to nije buran život. To je jedna ljubavnica za 10 godina. To je za pevača baš stabilno. Pratite Desetku u kojoj se bavimo vanbračnom decom naših poznatih ličnosti. Na mestu broj 10 našao se Halid Muslimović. 9. poziciju zauzeo je Mile Kitić. Na mestu broj 8 je Miki Mećeva. 7. mesto zauzeo je Siniša Mihajlović. Na mestu broj 6 je Goran Bregović. 5. poziciju zauzeo je Era Ojdanić, dok se na mestu broj 4 našao Hari Varešanović. Ostanite i dalje uz Desetku. Slede još 3 naše poznate ličnosti koje imaju vanbračnu decu. Njegova 2 sina upoznali smo kada su krenuli muzičkim stopama svog oca, ali smo tek relativno nedavno saznali da ovaj naš popularni pevač ima još jednog, i to vanbračnog. Kada se saznalo za to, Marinko Rokvić nije imao problem da prizna još jednog sina i to ga dovodi na 3. mesto naše ovonedeljne liste.
Svi smo znali da Marinko Rokvić i njegova supruga Slavica imaju dva sina, Nikolu i Marka, koji su također pevači, ali nas je sve iznenadila vest od pre nekoliko godina da Marinko ima još jednog, ali vanbračnog sina. Ja čula sam priču da je njegov brat išao u Sarajevo da vidi to dete i da je rekao njemu, slušaj, dete je isto, liči toliko na tebe. I Marinko je onda rekao, naravno, da priznajem to dete i fenomenalan je car je što se toga tiče, a i njegova cela porodica. Iskreno, nije me iznenadilo zato što i prethodnih 7 primjera koje smo naveli za polovinu njih u datom momentu nešto ne očekuješ. Tako da ono, kao Marinko ima vanbračno dete. Ok, moje pitanje je samo da li ga priznao, da li si star o njemu. Uvijek kad saznam takvu informaciju, to mi pitanje, ali si ga priznao, vodiš računa o njemu. Ne verujem ja da je on bio nešto puno miran. Tako se barem šuškalo po kularima. Nije me iznenadilo da ima vanbračno dete i nije me iznenadilo, obzirom na to da ga znam kao super čoveka, da je momka pozvao kod sebe i da ga upozna sa braćom. Marinkov najstariji sin Dario je plod Marinkove kratkotrajne ljubavi koja se dogodila neposredno pre nego što je upoznao svoju sadašnju suprugu. Da je otac još jednog sina, Marinko je saznao dosta kasno, ali je dete odmah priznao. Dario nikada nije živeo sa porodicom Rokvić, ali su ga Marko, Nikola i Slavica oberučke prihvatili i često se posećuju. Pa zato što je prava osoba. Ako se žena odluči na to da uđe u vezu sa muškarcem i da bi ga pridobila time što će da zatrudni, to je potpuno pogrešno. Ako sam ja rešila da rodim dete, rešila sam to radi sebe, a ne da bi pridobila tog muškarca. Verovatno je zato Marinko i priznao, jer je shvatio da je ona jedno vreme sama odgajala dete i svaka je čast na tome. Tu ne krivim prosto te pevače, dešavaju se te avanture, šta već. Ali kao saznam 10, 15, 20 godina kasnije, tu bi volio da uđem u glave tih majki. Ako imaš dete, ne smeš da budeš sebičan, ljubomor, da ga čuvaš za sebe i onda u nekom trenutku želiš tom pevaču da se osvetiš ili šta god i kažeš, slušaj, imam vanbračno dete. Deca nisu igrački. Ili kažeš odmah da imaš ili ćutiš večno. Svaka čast Marinku i skidam u kapu, tu nije čovjek ništa kriv, ali tu mi žene nisu jasne. Pazi, lakše je ženama koje žive na drugom kontinentu da ćute i koje nisu iz ovog posla i da se ne slikaju i da odgajaju decu. Pa tu nema šta da se komentariša, to sve govori o njima da su veliki ljudi. Definitivno da kod Rokvića postoji ljudskost, da su ljudi normalni, što je u današnje vreme jako retko. Mi se prosto iznenadimo kada kažemo, e, priznao je dete, e, zamisli i njegova porodica je priznala, kao da je to nešto nevjerovatno, zapravo to treba da bude normalno, ali imamo, nažalost, mnogo više onih primjera gde ljudi to ne žele da priznaju, pa DNK, pa vucaranje na sudu, a Rokvići su pokazali da su normalni ljudi i svaka čast na tome što su ljudi. To je poenta. On je shvatio život kako treba, što veća porodica, to je više mogućnosti da ti neko sutra pomogne, da pomognu jedni drugima, da krv nije voda i na tome mu svaka čast. A Slavica, žena intelektualac, fantastična duša, jako obrazovana žena. Svi muškarci koji su prošli kroz našu današnju emisiju pre ili kasnije su priznali da imaju vanbračnu decu. Svi, osim dvojice kojima ćemo se baviti do kraja emisije. Da li se plaše svojih supruga ili nisu sigurni da su to zaista njihova deca, tek Dragan Kojić Keba i još jedan njegov kolega i danas poriču da imaju još po jedno dete. Zašto je to tako, pokušavamo da otkrijemo na poziciji broj 2. Dragan Kojić Keba sa svojom suprugom Oljom ima ćerku Natašu koja je svojevremeno pokušala da se bavi muzikom, ali ubrzo toga je odustala, i sina Igora koji je u braku sa pevačicom Severinom. Ono što on ne želi da se nađe u njegovoj biografiji je još jedna vanbračna ćerka. Pa mislim da je to za Kebu bila neka avantura i da jednostavno ne želi da prizna, nije želeo to dete. Ono što sam malo pre rekla, mnoge žene žele da nametnu detetom, da dobiju tog muškarca, da uđu u tu neku ozbiljnu vezu. Međutim, sigurna sam da Keba to nije želeo i da zato ne želi ni da prizna to dete. Pa znate šta, posle toga ima tih priča. Šta se upuštaju žene uopšte u vezu sa oženjenim muškarcima, to mi nije jasno. To govori o Kebi da je loš čovek, skloni karijeru, baci pausinu ispitu ljudskosti. On
njegova supruga prvenstveno, sve one mučke koje su radili i ta njegova deca. Mislim, roditelj može da slaže ne, ali ja kao, ja znam da imam brata, moje želje da upoznam lupom polu brata, polu sestru. Svi oni Kebići i Kojići, kako god da ih zovemo, što se tiče ljudskosti, velika nula. Keba nikada javno nije priznao ćerku. Tu je krštenica, ponela sam kuriru, da više ne piše, da ja tvrdim. Ne tvrdim, prosto mogu da imaju uvid u krštenicu, u rodni listinin. Nikada mi neće biti jasno, zato što sam ja od samog starta, kada je on želeo da sa mnom ima dete i kada je rekao da mu je brak loš, rekla da treba da sačekamo da se prvo razvede. Do toga sticajem okolnosti nije došlo, požurili smo. Ja sam negde na sredini trudnoće rešila da sama odgajam dete zbog nekih stvari koje ne mogu javno da spominjem, nekih poruka Kebinih. Da li sam ja zbog toga kažnjena, da li je njemu povređena sujeta, pa se to sabralo sa time što supruga nema razumevanja, što deca rođena u braku sa tom suprugom nemaju razumevanja. Nikada mi neće biti jasno zašto kada je postala punoletna, a nagoveštavao je na sudu da će videti kad ne bude zavisna od mene, zašto nikada nije došao da je vidi Keba i moja ćerka žive u istom gradu na različita brda. Udaljenost je bukvalno 20 minuta autom. Propustio je on, propustila je mnogo toga i ona. Nenadoknadivo je mnogo toga. Žena sa kojom Keba ima vanbračnu ćerku je tekstopisac Ljiljana Jevremović, koja tvrdi da je iz afere koju je imala sa Kebom dobila ćerku Inu. Bivši ljubavnici su se godinama sudili jer je Keba negirao bilo kakvu vezu sa Ljiljanom da bi sud dokazao da je on ipak Inin otac, što Keba i dalje ne želi da prizna. Čak se sa svojom suprugom Oljom papirološki razveo kako ne bi plaćao alimentaciju. Ja ne poznajem ni Kebu, ni tu ženu. Ona je jednostavno želela da istera svoje do kraja, a on i dalje stoji kao onome da verovatno je nije voleo da ima svoj život i da mu jednostavno ne smeta sada sa tim detetom. Jer ona ometa sadašnji njegov život time. Njegova žena je za sve ove godine pokazala da je izvrsna glumica. Ona je kao neka čelična lady, ona kad se negde je pojavila, ona čak može da je odglumi moment da ona stvarno nešto ne zna, iako se to dešava u njenoj kući. Što se tiče cele te porodice, mogu oni da budu fenomenalni u raznim aspektima, ali kao ljudi su nula i tu je meni kraj. Nula, tačka, doviđenja, prijetno. Keba ne sme javno da negira da je on Inin otac zato što je 2008. upisan u krštenicu. On samo može da nagovara novinare kao što mi novinari referišu. Pitaj me za decu, pitaj me za decu, a onda nabroji samo dvoje. U tome mu pomažu ljudi koji su njegovi prijatelji sa estrade. Ja se uvek naježim kada oni pomognu Kebi da nabroji dvoje dece i da klimaju glavom na to, jer kako se ne bojiš Boga čoveče, pomažeš nekomu da broji dete manje nego što ima, a znaš da ga ima. Da te sutra ne zadesi takva sudbina. Ne znam, ja se ježim. Neka im je Bog u pomoći, stvarno. Pa voli pare i ako voli da ima još više, nikad dosta. Eto, to je to. Pa eto, štedi na tome, ali sve se to jednog dana vrati u životu. Kad tad? Pa moguće da se neko razvede da vanbračno dete ne bi nasledilo ni nužni deo i to je Keba uradio 2014. godine, ja te papire imam i još neke o kojima ne mogu sada da pričam, ali da, razveden je. On je razveden, da dete, mada Ina ne bi ni tražila ništa, takva je. Ja mogu da pokrenem ono povratak na prethodni postupak i na pređašnje stanje, ali moje dete ne želi njegovo bogatstvo i to je to. Karma je kučka. Izbegneš tu, onda ti taj novac dođe za neke druge, nažalost, lekove ili, ne daj Bože, neke lošije stvari. To što se Keba razveo od žene definitivno govori o tome da su njemu samo pare bitne, novci, a sve ostalo je zanemarljivo kod njega. Ina sa Kebom, što se tiče Kebe, Ina ima različite faze. Nekada kaže ne želim da ga vidim, a nekada mi se čini da joj baš nedostaje očinska figura i da bi joj bilo drago da on dođe i zamoli je da mu oprosti. Sve ovo što je proživljavala je mnogo teških stvari tokom školovanja. Zbog njega, zbog njegovih natpisa, zbog njegovih uvreda, da sam ja psihopata dok se nije dokazalo činstvo, da mu dolazim na vrata. Ja tri puta nisam prošla pored kuće njegove za 15 godina. Slučajno i tako. Vređa je majku. To baš boli.
Priča koja se već nekoliko godina provlači po stranicama žute štampe dovela nas je do saznanja da su neki muškarci spremni na sve, samo da ne priznaju grehe iz prošlosti. Zaratio je sa pojedinim koleginicama, oštro optuživao majku svog vanbračnog deteta da laže, ali njena upornost da dokaže da je u pravu dovela je Miroslava Ilića u veoma neprijatnu situaciju, ali i na sam vrh naše liste. U jeku svoje najveće popularnosti Miroslav Ilić je otišao na veliku američku turneju sa Lepom Brenom i Slatkim grehom koja je trajala više nedelja. Upravo na toj turneji Miroslav upoznaje Mirjanu Antonović sa kojom stupa u ljubavnu vezu i kako se kasnije ispostavilo dobija i sina za koga ne želi ni da čuje. Negira zato što je to bilo veoma davno. On umeđu vremenu ima, koliko ja znam, i unučiće. To je jedna izuzetno lepa žena, ta Mirjana, koliko sam ja videla po medijima i novinama. I treba da bude srećna da ima jednog divnog sina i neka dalje vodi život sa svojim sinom. Kada se setila posle toliko godina da ga juri, to je meni velika glupost. Kad je u pitanju Miroslav Ilić, a pričamo o ljudskosti, veća nula od kebe je samo Miroslav Ilić. Ova je makar priznao dete, Miroslav to ne želi da uradi. Zašto? On je verovatno Miroslav Ilić, on je legenda, on ima veze u politici, on ima veze svuda i on u Srbiji može šta hoće, verovatno po njegovom mišljenju. Miroslav je čovek čiji život zavisi od toga da li će on reći Devinu da ja sam ti otac ili da, hajde da vidimo da li sam ti otac. Tu mora da postoje jako teški razlozi, možda čak i politički. To jeste jedna velika bol. I ja upravo u mom novom romanu sam o tome pisala, baš o tome, o vanbračnoj deci. To jeste bol za njega. Zakon će da odluči, a Miroslav Ilić znamo da je veoma popularan i poznat. Verovatno to ide i preko nekih veza i on će i dalje da tvrdi da to nije njegovo dete. A koliko sam čula, on ne daje DNK, neće da da. Mirjana već godinama pokušava da dokaže da je Miroslav otac njenog sina Devina. Neretko iznosi u štampi i dokaze da su bili u ljubavi, jer postoje i njihove zajedničke fotografije. Miroslav je Mirjanu nazvao između ostalog psihopatom. Njenu prijateljicu i svedoka njihove veze Lepu Brenu takođe je više puta počastio najpogrdnijim psovkama i uvredama, a čitav ovaj slučaj bi uskoro mogao da dobije i konačan sudski epilog. Ja to vidim kao jednu nemoć. Jedna nemoć da on tako došao je dotle da počinje da vređa. Mada ne verujem da je on takav čovek, ali jednostavno brani se sa tim prostaklukom, tako da kažem. Meni je jako žao što jedna od najvećih muzičkih legendi sa ovih prostora je pokazala da je takva ljudska nula da tu dalje nema. To je on je Sava centri i ne znam gde sve čovek nije pevao, nastupao, šta sve nije radio. Svaka čast, kao osoba si nula i džabet i sve to. Pokazuje se da nisi čovek, da nisi džentlmen, da nisi kolega. Ti si pokazao da si jedno veliko ništa u svakom smislu te reči. Miroslav je poznat po tome što ume da mu se otkači ono jezik i da voli da opsuje i kada je posao u pitanju, a verujem onda i kada su žene u pitanju, ako je opsovao negde javno Mirjanu i prijateljicu Mirjaninu Brenu. Taj Devinov zakon koji Mirjana želi da potpiše, potpisala sam i ja. Nedoliko je jednom pevaču tog kalibra da uopšte javno psuje, a naročito da psuje žene. Ja mislim da je Miroslav duboko nesrećan. Ako Lepa Vrena i dalje bude stajala iza Mirjane, ja sam ubeđena da će ona i uspeti u tome. Miroslav, ako ne želi, ne mora da uradi DNK. To mi je onda problem sa sudstvom. Mirjana je tolike godine ćutala. Ja ne znam ko je cilj, ko je želja, da li je kod nje sad Inat u pitanju. Devin je odrastao čovek, ima porodicu, posao, svašta nešto. Ko je poenta sad? Jel te neko neće? Baš te briga, čemu to ponižavanje? Nije mi jasna poenta, ja im držim fige da oni uspeju u tome, ali već ne vidim njihovu poentu u celoj ovoj priči, ako i ovaj ne želi prosto ništa. Parnicu sa Kebom, kada je Ina imala 3 meseca života, pokrenula upravo zbog toga što su mi svi rekli tražit će ga ona kada bude odrasla ukoliko ti ne završiš očinstvo. To je bio jedini razlog da ja sve to i na taj način pokrenem. E, upravo je to slučaj Miroslava Ilića. Iako vidimo da dete sve ima, da je školovano, da je to jedan sasvim pametan mladić, da mu je pruženo u životu sve, želi da zna i da stupi u kontakt sa biološkim roditeljem. Želim
im da izguraju. Naš zakon nije baš sjajan što se tiče podrške takvom slučaju, ali ja želim da se tu nešto promeni i da oni izguraju priču zbog Devina. Ne zbog Mirjane, ne zbog Brene, nego zbog Devina. Pa dodala bi naravni svetski poznatog tenisera Boris Bekera, koji čak nije ni imao ljubavnu vezu sa tom ženom sa kojom je dobio čerku. I on kad je video to dete, rekao je ne treba da radim ni DNK, to je moje dete. On je nju priznao u sekundi i ta devojčica provodi vreme i sa njegovom porodicom, mislim već srećom ženom koju ima po redu ili ne znam nija koju, ali tu je ispao, tu je pokazao da je muškarčina. To je za mene pravi muškarac. Što se tiče vaše liste, ono je super. Ove prve dve nule su prvo i drugo mesto. Veće nula, manje nula. Ovi ostali ljudi koji su ispali, ljudi priznali decu svaka čast, ali prosto ovo je njihova lista, tako da se ja apsolutno slažem sa vašom listom. Nisam sigurna da o toj temi treba da se priča na taj način javno. Treba da se priča javno, ali ne na taj način da uvek pevač, uvek onaj koji je popularniji, njegova reč ima veću težinu. Mene su žute novine ili žuti mediji, tipa Skandal, Svet, pa i Kurir, spasili, jer su oni bili korektni prema meni od onih finijih izdanja. Urednici me nisu čak ni zvali, a stavljali su naše slike na naslovne strane. Ovakvih priča, što estradnih, što onih krajnje privatnih, ima skoro na svakom koraku. Neki su spremni da odmah priznaju svoje greške, dok drugi čine sve da to sakriju. Ne ulazimo u motive i odluke ni jednih, ni drugih, ali svako od njih se kad tad suoči sa posledicama svog burnog ljubavnog života. Gledali ste još jednu desetku. Moje ime je Danijela Boračeva, a sa novom temom vidimo se već za 7 dana. Do tada, svako dobro.